Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. Večeras ćemo razgovarati o tome da li je važno da Srbija uvede obavezno redovno služenje vojnog roka i koliko je važno da se i žene prijave u vojsku. O ovim temama, a i o ostalim veoma važnim, razgovarat ću večeras sa svojim gostom, gospodinom Draganom Vasiljkovićem, vama poznatim kao kapetanom Draganom. Dobroveče, dobro mi došli. Pomaže Bog, Tina. Kako ste? Ja standardno super, kod mene uvek tako i to je nepromenjivo. To ljuti dušmene i meni je to milo, tako da sam uvek jako dobro. Pa ne znam šta podrazumevate pod dušmene, tako dušmene, širok pojem. Dobro, evo odmah ćemo na početku da razgovaramo o tome. Videli smo juče predsjednika Vučića i ministra odbrane gospodina Vučevića na Posavinskim livadama. Bila je završena obuka Vojske Srbije. Videli smo i novu napređeno naoružanje i opremu, pa bih da vas pitam kako vi ocenjujete stanje Vojske Srbije trenutno, pa onda i da razgovaram o tome da li je i koliko važno u ovom trenutku uvođenje obaveznog redovnog služenja vojnog roka. To je ono o čemu se ovako dosta polemiše u posljednje vreme. Prvo, vojska je danas daleko, daleko unapređenija nego što je bila pre 15 godina, da kažem, razumete. I to me raduje. Ja sam u principu optimista i volim da se fokusiram na pozitivne stvari. Da li tu ima mesta za dalje unapređenje i tekako. Još smo mi daleko kakvi bi trebali da budemo, ja mislim, pogotovo kao jedna regionalna sila ovde na Balkanu i u potencijalno neprijateljskom okruženju. NATO je naš neprijatelj, nemojte da se lažemo. Oni su nas do nedavno bombardovali, pobili toliko ljudi, naneli preko 100 milijardi dolara štete, razumete? Mislim, to ne može da zaboravi, naša generacija to neće da zaboravi. A tu su i dalje. Tako, tu su i dalje, da. I imamo dosta i nekih potpisanih ugovora sa njima koje nije lako poništiti. Tako da je jedan težak i ozbiljan posao pred Vučevićem i pred, mislim, težak i treba im pomoći. Ne treba isputavati, ne treba im podmetati nogu tu, nego treba pomoći da reše taj problem. Da li, ja bih htjela, pomenuli ste ženu u vojsci, da li je... Da, to sam rekla, ne, ne znam koliko je to vama važno. Meni je to važno. Ja sam prvi čovjek koji je stavio ženu u uniform i ja imam fantastičnih iskustava sa tim. Fantastičnih iskustava. Prvo, ja generalno sam ubeđenja da su žene bolji ljudi od muškaraca. Ja ću to da vam pokažem. Evo, pogledajte koliko imate kriminalaca među ženama, koliko imate kriminalaca među muškarcima. Pogledajte koliko imate lopova među ženama, koliko imate među muškarcima. Pogledajte koliko imate nasilnika među muškarcima, među ženama. Moje iskustvo je kada obuče ženu u uniformu, ti daš posao koja ona može da prihvati, koja može da radi, da ona to radi do savršenstva. Ja sam, na primjer, imao jednu devojku koja je bila zadužena samo za automatsku pušku i to je sve što je ona radila. Ali ona je mogla da sklopi i rasklopi pušku za 11 sekundi, ja to ne mogu. Ne, ozbiljno. Tako da ja nemam nikakvih problema. Čak naprotiv, mislim da se onda stvara jedno normalno okruženje gde smo mi svi navikli, kao i kući imamo tetku i strinu i baku i komšenicu. I da to bude jedna normalna atmosfera, a ne neki izdvojeni mladi muškarci sa nabojem testosterona i kad vide žensku tamo i maštaju o tome kad će da pobegnu da... Ja sam videla komentare ispod priče vaše o tome da bi trebalo žene da se prijavljuju. Da, međutim... Mi idemo kod Kepa, kod njega su žene. Međutim... Tako da vas vezuju, prosto asocijativni moment. Ali da vam kažem nešto, bilo je jedno maksimalno poštovanje tih žena. Mi nikada nismo imali incident. Da li ste imali u knjinđama? Knjinđa instruktora, je li tako? Da, pa većina instruktora su bile žene. Ljudi to ne shvataju. Da ono što su knjinđe naučili, naučili su žena. Jer u nedostatku narednika sa 20 godina iskustava, ja sam podelio to vojno obrazovanje u više segmenata i dao po jedan mali segment ženama i oni su izuzetno radili taj posao. Izuzetno su radili. Oni su bili stvarno dovodili to do savršenstva. Taj mali segment, kao Slađana je radila pušku, šta znam, Milena je radila GPS i navigaciju,
orijentaciju, topografiju, neka je tamo radila kamuflažu. I to ono što je bilo potrebno za onu vrstu ratovanja koja se vodila tamo. Mislim, nisam ja tamo uspao da u nastavni centar Alfa sabijem svoje vojno obrazovanje, ali ono što je nama bilo potrebno, ono što je nama falilo da bi preživeo sukob, da bi istrajao u sukobu, to smo mi tamo, fokusirali smo se na to. I mi smo imali fantastičan odnos. Nikad nije bilo nikad omalovažavanja, nikad, ja se ne sjećam, ni jednog incidenta. Pa diskriminacija o kojoj se danas toliko priča, to nije pričalo o tome uopšte. Mislim, instruktori žene su bile pozdravljene isto kao i muškarci, imali su ista pravila i tako dalje. Međutim, jako je važno, vi za ženu morate da obezbedite i te ženske uslove unutar baza, unutar kasarni. To znači iskustvo koje se pokazalo i ovdje u vojsci Jugoslavije. Imate žene i taman ih naučite sve i to sve, ona se zaljubi, ostane u drugom stanju, rodi bebu, izgubite. Zašto izgubite? A da vi imate organizovana za nju u krugu kasarne jedan lep dom gdje ona može da se stvarno osjeća da je to njen dom, da u to krugu kasarne bude vrtić za decu, da tu bude ambulanta, da tu bude sve ono što njoj treba, da ona može na trudničkom da ostane dve nedelje ili tri nedelje i da se vrati na posao i da dete bude zbrinuto, da se ne razmišlja o tome. To je nešto što mi još nismo izgradili da bi mogli da iskoristimo ženu u pozitivnom smislu, ne bi se naravno, u pozitivnom, da do maksimuma. Morate joj dati i te uslove, ali imaju neke specifične uslove. I ako se to obezbedi, ja sam siguran. Vidite, ja ženi kad dam kamion, kad napravimo žene... Sada da spitam, jesu one bolji vozači od muškaraca? Pa ne samo da su bolji vozači. Mislim, taj kamion je čist, miriše. One ne kradu gorivo, ne rade privatno, ne sviraju drugim ženama na ulici. I taj kamion traje mnogo duže nego kada date nekome koji se mangupira tamo i nosi cigle posle posla i vuče gorivo odanda. Mislim, verujte, ako ženi poverite taj posao, ja mislim da su jako odgovorne. Možda i taj materinski instinkt na odgovornosti. A moramo da se složimo da su ipak žene mnogo odgovorniji roditelji nego muškarci. Govorim generalno, imate izuzetaka naravno svugde. Tako da ja imam pozitivno iskustvo, ali mislim da mi još nemamo u srpskoj vojsci, mi nemamo još dovoljno uslova da bi to bilo izazovno i da bi to bilo prihvatljivo za omasovljavanje žene u armiji. Sad imate možda one najodanije koje su rešile da se nudaju, da nemaju decu, da drže to do kraja, čekaju još 10 godina. Ali treba se raditi na tome da oni imaju uslovi, da nije ništa strašno ako ona ostane u drugom stanju i rodi bebu, da on jako brzo može da se vrati na posao, a i dok je u takvom stanju može da radi neke poslove unutar armije. Tako da, današnja, vidite, nekada je bilo važno koliko si visok, koliko imaš dugačak mač ili koliko je dugačko koplje. I sve se svodilo na tome. Nije. Ne. Nije. Sada je mnogo pametnije biti nižeg rasta kao ja. Prvo sam manja meta. Pa nekako u istraživanju su uspešni i muškarci koji su niži, to sam negde pročitala. Ali je ta visina i dalje interesantna. Vidite, prvo je prvo, ako ste pilot u borbenom avionu, ne želite da budete veliki, treba biti manji. Nije praktično. Pa pogledajte Jurija Gagarina koliko je bio, pa eto vam. I mislim da je potrebno raditi na tim. Mi moramo da dignemo status vojnika. Ima 4 profesije koje moraju biti najplaćenije u jednom razvijenom društvu. To su oružane snage, vojska i policija, to je zdravstvo i to je školstvo. Kod nas školstvo je besplatno, zdravstvo je besplatno, vojska je besplatna. Mi imamo tako jedan, ali verujte koliko para, toliko je muzike. Ja sam bio relativno uspešan tokom rata sa kninđama i sa time, zato što sam pored vojne logistike koje sam dobio naoružanje, municiju i sve to, ja sam imao i fundaciju koja je pumpala ono sve što nam treba, moderno naoružanje, termovizorske kamere, GPS uređaje, u ono vreme GPS nisu znali šta je.
Tako da smo koristili tu visku tehnologiju, ali to sam nabavljao drugim izvorima, a ne oni što je vojska imala. Vojska je troma institucija, generalno su trome institucije. I šta su radili na zapadu, to je sistem koji ja poznajem, ne mogu da vam pričam kako je na istoku, to slabo, to znam iz knjiga samo, ali iz prakse znam kako zapad funkcioniše. Oni su imali jednu dobru taktiku, imaju tu aktivnu rezervu. Šta to znači? Da ljudi koji rade, koji su dobri u svom poslu, kao vi, na primjer, da možete da mimo ovog posla koji radite, šta znam, jednom u dve nedelje, za neki vikend i neki 50 dana u godini, to se izdvoji, gde možete da se posvetite vojsci. I to radite s ljubavlju, zato što hoćete, zato što želite, puni ste entuzijazma, za to ste dodatno plaćeni i to je još jedan prihod koji vam odgovara. Da, radite ono što volite. Jel, mislim da je jako bitno, moramo da prestanemo da se lažemo i da su svi spremni da daju sve od sebe, da ništa ne traže i da ginu za patriotizam. Mislim, to se istroši jako brzo. Ima i toga, ima. Ja sam siguran kad nešto krene, svi jurnu, ali brzo svi stanu. Razumete, ja znam koliko je bilo ljudi po raznim demonstracijama, skupe se njih stotine hiljada, milioni čak, a dole kad smo krenuli da se bijemo, nismo mogli da ih navatamo. Pa smo imali, koliko beše, 3000, više od 3000 dezertera, presuda za dezerterstvo. I tako, a koliko to košta, koliko to, koji je to obim posla da vi hapsite 3000 ljudi, da je procesurite, kažnjavate, pa znate, to je trošak jedan neviđeni. A ja nikad nisam... Ja predlažem rešenje, a da se nekako ili udahne život vojsci Srbije ili paravojne formacije, ono o čemu vi često pričate, ali ljudi baš ne shvataju pravilno šta je to paravojne formacije, uvijek ima neki negativan prizvuk. Pa da, to je zato što mi stvorili negativno, nema tu ničeg negativno. Karabinjeri su paravojne formacije, naša žandarmerija je paravojna formacija i para ne znači ništa negativno. Kao paramedik ne znači ništa, nego on je doktor, ali je obučen da pruži prvu pomoć i da odradi, da radi interventno i čak radi bolje to od doktora. Razumete, jer je prilagođen za takvu vrstu pruženja pomoći. Tako da, paravojna formacija je svaka ona formacija koja koriste vojne naoružanje, a nije vojska. I to ona može da se, samo moraju stroga pravila tu da se poštuju. Mora da se napišu stroga pravila i mora biti dogovor, mora biti ispoštovan do kraja. Obično problemi izađu kad lako ćemo, ajmo mi da krenemo, pa lako ćemo i onda ovi očekuju jedno, ovi očekuju drugo, ali ne možemo osporiti da je Prigožen, na primjer, bio vrlo uspešan u onome što je radio i prilično efikasan, vrlo fleksibilan. Ima i ta druga strana, ja mislim da je on malo, da se malo uobrazio, da je pomislio da se bez njega ništa ne može. Te specijalne jedinice, te paravojne formacije, one mogu biti korisne da dobiju neke bitke, ali nikada ne dobijaju rat. Ja nisam mogao da dobijem rat. Ja sam dobio svaku bitku u kojoj sam učestvovao dole, nismo izgubili ni jednu. Ali ja nisam vodio rat, nije to bio deo mog posla. Tako da, mi moramo da imamo i armiju. Mi treba je imati. Mada ja sam zato da treba omogućiti prvenstveno ljudima koji hoće, koji to žele. A kako im omogućiti? Možemo da zavedemo obavezno služenje vojnog roka za sve, a ti ako ne želiš da služiš, to će te koštati toliko i toliko. Dobro, i da traje koliko? Taj novac, pa ne znam, možda koliko god treba. Znači, možda bude 10%, pa ako to nema, ako to vidimo da dignemo 20%, dignemo 30%, dignemo 50%. Kad govorimo o novcu, ako govorimo o trajanju, to je dakle 3 godine. Pa ne, ja mislim da, ne znam, 3 godine. 3 godine života uzeti bilo kome. Znate, pre samo 30, 40, 50 godina i morali se da naučite da baratate pušku, da baratate bajonetom, da čitate busolu. I to je otprilike bilo to, da skuvate sebi. Danas, u današnje vreme, da imate visoku tehnologiju, da imate dronove, termovizorske uređaje, da imate sofisticirane
detektore, senzore, gde tu treba da se, ti momci mora da stvarno uče, to mora biti, taj svaki vojnik 21. veka je visoko obrazovani tehničar. I ne možete vi terati da svako može ili svako mora da bude to, nemoguće. Znači, ja bi prvenstveno dao mogućnost onima koji hoće, to bi finansirao od onih koji neće. I ja ne vidim ništa pogrešno u tome da se kaže, ako ne želiš da služiš vojsku, to te košta toliko i toliko. Koliko zarađuješ, zarađuješ toliko, to će te koštati 15% tvoje plate za određeni period ili za života, nemam pojma, može da bude i 2% za života. Što da ne, 5% za života, razumete? A, ne znam, sad ja lupam na pamet, nisam ekonomista, ekonomisti bi to lepo mogli da izračunaju, ali tako bi moglo da se obezbede sredstva, da se digne status. Da se ti vojnici osjećaju da neko vrednuje njihov rad. To je ozbiljan posao, daleko odgovorniji nego posao doktora. Doktor može greškom da ubije jednog, dvoje, troje, petro i doje to. Ali vojnik može da pobije jako puno ljudi. Razumete, koji je nestručan, koji greškom, koji ne. Pa mi smo imali 72% žrtava u ratu 90-ih, mi imamo vrlo preciznu evidenciju o tome. 72% su bile nepotrebne žrtve, za koje mi pouzdano znamo da nisu trebala da se dogode. Tamo da se neko igra sa ručnom granatom, pa eksplodira i izranjava 6 ljudi, ili neko se mangupira tamo, pa mu opali puška i ubije neko. Neko se penje u kamion i uhvati za cevi, povuče obarač i rafalnom paljbom pobije 7 ljudi. Ovo su konkretni slučajevi. To košta. Svaki ranjeni košta državu jako puno novaca. Zavisi od težine ranjavanja i tako dalje. Znači, trebalo bi svakako da bude neka selekcija. Pričali smo prije emisije da vojska ne disciplinuje obavezno muškarca, onda priča ide u vojsku, sada će vojska da ga dovede u red. Ma nema toga ništa. Prvo, vojnik treba biti visoko moralna osoba. Ja nikada ne bi dozvolio, ne bi dozvolio da neko ko ima kriminalni dosije služi vojsku pod oružjem. Možda služiš vojsku, ali ne pod oružjem. Ima tu nekih drugih poslova, ako baš hoćeš da služiš vojsku, ali ne pod oružjem. Ja mislim, neko ko ima poljuljane moralne standarde, ne možete ga naoružati. Ja s njima ćete imati probleme kad tad. I to se pokazalo u praksi, više puta. Tako da nisam ja za tu priču, ja nisam za te paravojne formacije koje skupljaju kriminalce iz zatvora i to, ma kakve. Vi niste mogli kod nas da dođete ako ste imali kriminalni dosije. Umeđu Kninđe ne. U nastavnom centru Alfa ne. To nije moglo da se dogodi. Nije moglo ni u ISO u početku. Kasnije su ti standardi počeli da se spuštaju i to je period kad ja više nisam imao kontakta sa jedinicom. Ali to je bio jedan od mojih uslova za bilo što da radim. Ja nisam htio da radim sa ljudima. A biti patriota je također jedan od bitnih uslova. E sad, apsolutno, to se izgradi. Sa tom, da osveste u sebi to. Dakle, svest nije kod svih na istom nivou kada reče patriota. Kako to prosto vratiti? Gledajte, kada vi imate ovakav odnos prema svojim herojima, kao što imate danas, sram na sve bilo, sve nas. Pričamo o odnosu države govorim o odnosu naroda. Naroda. Država je samo ogledalo naroda. Verujte da vas 100.000 se okupi i svakog mjeseca dođe kod nas u fondaciju i donese po jednu kutiju cigareta. Kaže, evo za one naše tamo momke. Ne bi ja morao da kuca na vrata političara. Garantujem, stajale bi oni ispred mojih vrata i čekali na red uđu. Nego nema interesovanja za to. Narodu ne zanima, kad ste vi čuli u kafiću da neko priča o Jovanu Cvetiću ili o tim zatvorenim ljudima na vašoj slavi. Ne, o svemu se priča. Ali mi moramo da stavimo to kao prioritet. I sada, ja se bojim, jer ovo upozoravam, ako ne promenimo taj naš odnos prema herojima, s kojim ćete pravom vi zahtevati od vašeg sina sutra da obuče uniform i da gine? I ako bude heroj kao Šljivančanin ili kapetan Dragan ili kako već, mi ćemo da te ostavimo na cedilu i zaboraviti. Mislim, kakvi si ti roditelj ako to radiš? Ili kakav si ti to patriota ako to braniš? Znači, gubiš i na jednoj i na drugoj strani. Znači, moramo da vratimo to, dužni smo to. To ne bi trebalo da bude bez pogovora. I što je interesantno, nešto je počelo da se radi u poslednjih, ajde kažemo, jednu godinu i pol dana, to se malo sada, i mislim da je za Jovana Cvetića verovatno urađeno više nego za jednog čoveka koji je uhapšen od strane Hrvata
i to me raduje, to me baš raduje. Mislim, i ja sam stvarno tu naišao i na veliku podršku i na pomoć, ali ne od sistema, ne od države kao jednog sistemskog rešenja, nego od pojedinaca koji su trenutno na funkcijama negde gde imaju utica, imaju poznanstva, imaju prijatelje i sve se to još uvijek radi dobrom voljom. Dobrom voljom neke Olivije Pavićević, nekog Ivice Kojića, nekog Linte. I ovamo, znači namo... da vi ipak nalazite na razumevanje ma, koji su ljudi ja. Koji su na visokim pozicijama. Pa to su patriote ljudi. Bitno, ipak su oni, pa nije. Mislim, i svi se oni slažu s tem, ali ne postoji. Mi u danas u državi još uvijek nemamo ni jednu kancelariju, ni jednog službenika. Koji je, se bavi tom temom. Ko, ne, koji se bavi. Kome u opisu radnog mesta dobro. Da se brine o Jovanu Cvetiću ili njegovoj porodici. Dobro. I to je strašno. Ali, a on je heroj. Heroj koji je zadužio ovu državu. Koji se s puškom u rucima, nije bio dezerter kao i pobeguljao da je otišao u Ameriku kao Zoran Ostojić, na primer. Ili tako neki. Nego je bio tu do poslednjih dana branio srpske interese. I tamo je u zatvoru samo zbog toga, da vam kažem, ja neću stati iza zločinca ili kriminalca, može on biti 100 puta Srbin. Mi stojimo isključivi iz onih ljudi za koji znamo da ne postoje proverljivi dokazi i to da razlačimo. Ja ne branim kriminalce niti zločince. Apsolutno, samo da upoznamo gledalce s pričom, pošto smo svakako i planirali o tome da razgovaramo. Dakle, grčka policija je privela 59-godišnjeg Srbina Jovana Cvetića, za kojim je, jel tako, Hrvatska raspisala poternicu. I sad, šta je interesantno? On je pre toga ulazio u Grčku bez problema. Zašto se to dogodilo sada i zašto je on uhapšen? Njemu je i supruga Hrvatica, ali tako to je još jedna otežavajuća okolnost u ovom slučaju. Ona je imala problema zbog toga što je udata za Srbina. Oni su se obratili vama, dakle prvo. A nisu oni, meni se obratila naš konzul. I to je baš neko malo potrat, naš konzul u Solunu. Dobro, rekli, kapitan, dakle, vi možda imate malo sada, više iskustva o tome. Nama se prvo podešava ovo, ne znamo šta da radimo. Ovo, ja ne mogu da nađem. I onda tako smo se mi uključili. I hvala da je konzul nije reagovala tada. Dakle, ambasada Srbije. Da, jeste, konzul je baš odradio. I onda oni dolaze do vas i onda dolaze vi do mas, se bavite onda, te slučajem. Pa dobro, ne bavim se samo ja, kažem, državni sekretar Ministarstva pravde je sljedećeg dana otišao u Solun, svaka i čas. Mislim, to je bilo nezamislivo pre 10-15 godina. Zato vas je pitan, prosto jer smo i pričali o tome kako je vojska bila devastirana pre 2012. I da je počelo tek sad nešto da se dešava, pa tako i u ovom slučaju se stvari dakle pomeraju paralelno. Da, u pravom smeru, da. Nedovoljno. Gledajte, ja sam opozicionar u duši, u smislu... Niz mene ne zanima da ja rušim nekog, da god da ukažem. Vidim nešto malo bolje možda, ali sam tu. Bio sam tamo među njima i gledao srpske heroje kako skupljaju pikavce koje narkomani odbacuju. Sad vidite gde smo ih smestili. Znate, mislimo, ispod narkomana. Narkoman baci opušak, a ovaj heroj srpski dođe i uzme ga, je li ostao bez ičega. Nažalost, vi imate i lično iskustvo. Imam strašno iskustvo i to malo da vam kažem, to je bio, ja verujem da je bio to Boži put. Ja, ne, nisam ja neki preveliki vernik, ne dovoljno veliki, ali da vam kažem nešto, možda je trebao neko kao što sam ja, za koga vi ne verujete, da je ratni zločinac, da prođe sve to, da se preživi, da preživi za razliku od mnogih koji nisu preživali to i da može iz prve ruke da vam priča šta se tamo događa. I ja doživljavam to, u svakom zlu ima nečeg pozitivnog. I to pozitivno je da sam ja prošao kroz te, stekao to iskustvo, osetio na svojoj koži i živ izišao danda da mogu da vam pričam o tome i da nešto uradimo. I uradili smo bar za 24 Srbina koje su danas na slobodi, dobrim delom zahvaljujući našem uključivanju i podršci koji smo obezbedili. Zato hoću da vas pitam šta će se dalje dešavati, da li može uopšte da se predvidi šta će se dalje dešavati sa Jovanom Cvetićem? I kako to da Grci sada odjednom hapse Srbe u hrvatskim poternicama? Jer, vidite, evo, čovjek je ulazio i ranije i ništa se nije dešavalo. Grčka i Hrvatska su članice Evropske unije. Hrvatska zloupotrebljava dobiven suverenitet, jer njoj se veruje, ona je sada suverena država. I sve što se traži od Hrvatske to je da ne treba da pruži nikakve dokaze. Zašto bi pružila dokaze kad će dokaze biti izneseni na sudu koje oni priznaju? I sve što treba to je zahtev ministra lično. To je ipak jedan zahtev, jer se smatra da je ministar osoba od
integriteta koja neće potpisivati lažne zahteve, ne shvatajući da u Hrvatskoj nema integriteta, da je to jedna ustaška nacija čija je vera najveća pedofilska organizacija na kugli zemaljskog. Nisam to ja rekao, to su rekli Ujedinjene nacije, molim vas. To je faktičko stanje da imate više pedofila u toj organizaciji nego bilo kojoj drugoj organizaciji sveta. Ja mislim da su kod njih ti moralni standardi totalno poremećeni. Nemojte me pogrešno shvatiti, ja ne mogu da mrzim nekog što je Hrvat. Ja imam puno prijatelja Hrvata i stvarno prijatelja Hrvata na koje sam ponosan. Čak sam stekao i nove prijatelje dok sam bio tamo u zatvoru i među osobljem, pa čak i među nekim zatvorenicima tamo. I mislim da ja mogu da mrzim nekoga koji je ustaša, koji je pedofila, koji je zlikovac, ali ne mogu da ga mrzim zato što je Hrvat. I tako da... pobeže mi misao, odlutao sam, izvinite. Da, prosto, suština je šta će se sa čovekom dešavati dalje. S obzirom, to su tereti za navodne ratne zločine, je li tako, iz 1991. godine? Da, pre 30 godine. O čemu je zapravo tu reč? Pa vidite, on je nekoliko puta, kao što ste rekli, prelazio grčku granicu i tako dalje. I Hrvati to radivno rade. Oni upravo to žele, da svakom onom kažu, samo zato što si 9 puta prešao, ne znači da 10 puta nećemo da te hapsimo. I to drži Srbe sve pod jednim strahom. Oni zloupotrebljavaju taj svoj pravosudni sistem kao oružje za ugnjetavanje Srba. I to rade otvoreno. Oni su shvatili da ti internacionalni sudovi, kao Evropski sud za ljudska prava, Komitet Ujedinjenih nacija, obično ne ulazi u činjenično stanje i preispitivanju dokaza. I oni upravo to zloupotrebljavaju. Razumete, vi znate zašto sam ja osuđen? Ja sam pravomoćno osuđen i ratni zločinac. Znate koji je moj zločin? Vi ste novinar, pitam vas da li znate. Ja hoću da vi kažete. Neću da... Pa ne, jel znate? Mene baš zanima da li znate. Pa. Ko sam pitao nije znao do sada. Možda ste vi saznali. Ne, ja volim da vi to kažete svojim rečima. Dobro. Ja sam navodno počinio ratni zločin tako što sam opalio šamar ratnom zarobljeniku još pre početka rata. Mislim, to je apsurd. Dobro, i tu je taj... Ne, polako. Pa ne, samo to bi bilo... Pre početka rata, tačno na Vidovdan, sredinom jula meseca. Jel, 28. juna on nije bio u tom zatvoru. Ali zna tačno da je to bio Vidovdan i da je pijani kapetan Dragan došao da mu je majku psao, jer ga predstavljeno kao što psao majku, i da sam mu tamo lupio šamar i tako dalje. Zadnji put su moje usne dotakle alkohol kad sam imao 17 godina. I to svako živ znak, ja sam totalno antialkoholičar, uopšte ne. Čak nikad nazdravljam na svadbama, ja neću da pijem alkohol. Sada vidite zašto je bitno da vi to kažete, taj nonsens, da objasnite vi, da ne pričam ja. Ne samo to, nego da sam ja koristio prekomernu silu. Znači, prekomernu silu pri oslobađanju Gline, nas 21, naspram 650 ukopanih ustaša, ukopanih koji su se ukopavali mjesec dana. Puni mjesec dana, od 26. juna do 27. jula, kad smo ih mi protrali odande. Nas 21, oni su imali oklopna vozila, oni su imali teške mitraljeze, imali su artiljeriju. A mi smo imali ono što smo na leđima poneli sa sobom. I ja sam koristio prekomernu silu protiv te ukopanih ustaša. Kogod je se bavio taktikom i strategijom, reće vam, ako napadate branjeni položaj, potrebno je 3 do 5 puta više snaga i možete očekivati 3 do 5 puta veće žrtve. Ja da sam krenuo sa brigadom tamo, to bi bilo umerena sila. A ja sa 21 čovekom postišemo neverovatan rezultat, stvarno neverovatan rezultat. Kakav alamo američki, kakve, to su bajke, ovo se stvarno događalo. I to smo uradili sa minimalnim žrtvama. Ja sam imao jednog ranjenog, dva lokalna momka su poginula, koja su nam se pridružila tamo. I to je bilo to. Mi smo ipak oslobodili tu Glinu i ona je ostala slobodna sve do pada Krajine. I nakon toga ja sam vraćen, Kninđe su rasformirane, JNA je dobrim delom preuzela to ponovo.
ti ostaci knjiži koji su ostali, ti instruktori su se rasturili, neki su otišli u JSO, neki su otišli u žandarmeriju, neki su otišli u SAJU, u te jedinici i oni od njih su obično pravili nove instruktore. Tako danas kad pogledate vojsku, oni svi liče onako na knjinđu u ono vreme. Svi nose slične uniforme i beretkice i ponašaju i nose puške na isti način. Znači nešto je od toga ipak ostalo, prisvojeno je. I znači ovdje imamo sličan slučaj kad smo pričali o Jovanu Cvetiću, a dobro je što ste napravili digresiju pričajući o vašem slučaju, zato što to, pretpostavljam, ima veze i sa ovim zašto se on tereti. Dakle, apsolutno. To je isto priča koja nema veze sa realnim dešavanjima. Vi ste uspeli da pošaljete novac, sakupili ste koliko sam shvatila. Pa mi smo uspeli da pošaljemo i novac i porodicu. I sad ostaje, šta je dalje? Pa gledajte, oni su, to je jedna skromna radnička porodica, on je jedini bio provider tu, kamionđija. Znate, vozio, radio teško, dobili su kasnu čerkicu, čerkica predivno, jedno malo dete, 10 godina tada imala. Zamislite, raduje se, ide na more ona, da se kupa i u 3 sata ujutru na granici hapse joj oca. Oni ne govore ni engleski, ni grčki, ne znaju gdje će, ne znaju šta će. Imaju 100 euro u džepu. Ja, plaćan je bio taj 7-dnevni, 10-dnevni aranžman koji je bio. Možete zamisliti taj pakao koji ih je potrefio. Kroz kakav užas je ta devojčica i ta žena koja je ostavila za sebe i svoju domovinu i svoju rodbinu, koje su se svi odrekli da su udala za četnika, koje ovdje nema nikog, jer ona je izbeglica, razumete? I ona odjednom postaje sada glava porodice koja treba da otplaćuje kredit za kuću. I to je skromna kuća, oni su dirali nekih 20.000 kredita, već su nekih, ja mislim da su nekih 13.000 otplata, ostalo nekih 7.000 eura. I sada pokušamo da je pomognemo da otplati to, da, jer ne može, ona sada radi, mora da radi, jer nema nikakvih prihoda. Pitanje je da li će čovjek uopšte biti na slobodi? Mi ne znamo, to ne zna ni on. Mi uopšte ne znamo da li će ikada izaći. To je realnost. Mi se nadamo da hoće. Ima načina, ne mogu da ulazimo u detalje, mislim da mu ne bi činili uslugu ako bi sad ulazio u detalje šta se sve radi i kako, ali postoje velike varijante. Mislim da ja sam zadovoljan, prvi put, da sam zadovoljan da je urađeno za Jovana sve što je moglo da se uradi. Sve što je bilo i važno bi mi bilo da pobedi. I što se država uključila, zapravo pojedinci što pojedinci, su se uključili? Pojedinci, da, to je drugo. Mislim, ja sam stvarno zahvalan tim ljudima. Mislim, oni su moji heroji, razumijem kažem. Pogotovo Livija koja je sljedećeg dana se pojavila u Solunu. Mislim, to je ipak jedan, ja kad sam rekao ovim mojima da, kažem, verovali bili nje da je državni sekretar Ministarstva pravde. I razgovarao sam sa njom uveče, ujutru je bila u Solunu. I ne samo da je bila u Solunu, nego su obezbedili svu potrebnu pravnu pomoć. Ne kroz sistem, nego kroz neke telefonske pozove. Ajde, Pero, molim te, pomozi ovdje, daj nam to. Ti znaš onog advokata, dođi ovam. Nemate pojme, ja sam učestvovao u čitavoj to priči. I stvarno, mislim, oni su postali naš tim. Ja ih obožavam. Tako i ti ljudi, kao što je Ivica, koji su iskoristili svoj autoritet negde i onda zamoli, ajde uradite ovo za kapetana, uradite ovo za ovo, pomažemo ovom heroju. Ali to je sve, znate što mene samo plaši, meni je 68 godina. Mislim, dolazimo u neku fazu gde ja sam izuzetno zdrav, ne osjećam svoju... Kakvu energiju imate kad ste rekli 68, ja prosto ne mogu da verim. Ne osjećam svoje godine, igram bolje golf danas nego kad sam imao 25, ali ne znamo koliko će to da traje. I, nažalost, mi smo još uvijek jedina organizacija koja konkretno, fizički, pomaže tim ljudima i bojim se šta ako jednog dana ja ne budem u stanju da to više radi. I mislim da je krajnje vreme... Molim? Valjda će se naći neko da nastavi vašu pa ideju. Pa ne znam, evo 3 godine kako sam ja već izašao iz zarobljeništva. Ja sam očekivao, imamo 986 udruženja veterana samih, sve 986 bilo. Nijedan od tih udruženja nije uradio ništa za nekog našeg heroja
u tom zatvoru. Pa ako vam to nije prioritet, gospodo, ne znam šta sam je prioritet. Ja sam vrlo kritičan prema njima, ne pripadam ni jednom u tom udruženju veterana. Ja smatram da ako oni nisu spremni da pomogu svom saborcu... Da pozovem i nekoga iz udruženja veterana, da čujemo pitate, i njihovu priču. Prosto, ne, samo i pitate šta su uradili, za koga su šta su uradili. Ja govorim o herojima koji su danas, dok mi sedimo ovde po nekim kazamatima, koji čekaju da budu izručeni Hrvatskoj ili koji su osuđeni na dugogodišnje robije i zaboravljeni. Obično zaboravljeni i od svojih supruga i od svoje dece. Znate, pogotovo oni koji žive u Hrvatskoj. Prvo se supruga distancira da bi zaštitila decu, pa onda decu distancira, pa se i prijatelji distanciraju da ih ne bi, da oni ne bi bili sledeći. Do potpune izolacije. Strašno, strašno. I ti ljudi nemaju kome da se obrati. Mi imamo kancelariju za Kosovo i hvala Bogu što imamo. Ja sam siguran da nema te kancelarije. Bilo bi mnogo, mnogo teže Srbima na Kosovu i svaka im čast. Ali, imamo i Republiku Srpsku koja vodi računa o Srbima sa one strane Drine. Ali za Krajišnike nema ništa. Oni niti imaju državu, ona je propala. Ovde nemaju nikakva prava jer Srbija nije bila u ratu, pobogu. Razumete? Tako da je to strašno. I moramo napraviti, ja mislim da je krajnje vreme da se formira neka kancelarija, da se formira neki službenik koji će u svom opisu radnog mesta imati, da ima neki budžet, da ne mora da prosijaćemo stalno, da žicamo pare od prijatelja i od dobrih ljudi. Znate, uradite jedan put, uradite drugi put, uradite treći put, ljudi se zamore. A to nije nešto što se uradi pa je gotovo. Traje godinama. Pa moj proces se traje 16 godina. Uspeli smo nešto da uradimo. Najveće, ja mislim do sada, mi smo uspeli da moj slučaj digremo pred Komitet Ujedinjenih nacija. To je prvi slučaj koji je došao dotle i očekujemo da će ubrzo, do 5. avgusta imamo da podnesemo kompletno te zadnje papire. To već 16 godina se radi, nije to sada počelo. I očekujemo da će početkom sledeće godine da se donese presuda povodom moje tužbe prema Australiji i Hrvatskoj i mom izručenju i mojih provedenih 9,5 godina u Australiji bez jednog optužnog dokumenta. Ja nisam imao optužnicu, mene su držali u pritvoru bez, samo na zahtev ministra. I smatramo da su tu ugrožena moja ljudska prava, pravo na fair suđenje i sve ono ostalo. I svi pravnici koji su, i to veliki tim pravnika, sa svih kontinenata, mi smo sada povezani u jednu veliku mrežu sa advokatima koji se bore za ljudska prava i njima je jako interesantan ovaj moj slučaj. I trenutno sada imam veliki broj advokata, uključujući naše vrhunske advokate, pa i koji su uključeni u to. Sada završavamo, to je već u nekom završnom delu. Ja očekujem da ćete vi čuti dosta o tome. I očekujemo da se u početku godine... Ako to uspemo da uradimo, ja mislim da to može da izazove jedan domino efekt, da se preispitaju sve te lažne presude protiv Srba. A morate shvatiti jednu stvar, da trenutno kako sada stoji stanje, 93% zločinaca tog rata, u koje i ja spadam, su Srbi. Iako je jedino srpski narod etnički očišćen, iako je samo Srbija zadržala svoju nacionalnu strukturu, nije se menjala. Ovdje ni jedan narod nije proteran, ni Hrvati, ni Mađari, ni Šiptari, ni Rumuni, ni... Sve je bilo genocid, samo ne prema Srbima. Mislim, kakav je to apsurd? Pa to su te... Evo gledajte, jučer ujutru, ja pratim, nemam vremena da pratim Ruse i ne govorim ruski, volao bih da ih pratim, kao što vidite, kad su krenuli na Ivicu Dačića. Outfitu, što bi rekli vladi. Kad su krenuli na Ivicu Dačića, ja mislim, Ivicu Dačić nisam imao potrebe da kontaktiram s njim. Mislim da smo se jednom rukovali na koncertu Bore Đorđevića, otprilike. To je naša otprilike veza, nemam nikakve druge spojke sa njim. Ali kad su ga tako napali, ja sam shvatio da on mora da je jako dobar čovjek. Mora da je dobar čovjek i pošto su ga napali zato što neće da uvedi sankcije Rusima,
ja sam rešio da im pokažemo da to ima kontraefekat i ovo je uniforma od sada. Veći, da. Svaki put ćemo to da shvate jednom dušmani da ne mogu to da rade. Nismo mi te budale. Ja mislim da smo mi prošli kroz sve to i da nas ne mogu da varaju kao što su nas... Da. Srbija ostaje pri svom stavu kao što neće priznati nezavisno Kosovo, tako se neće ni voditi sankcije Rusiji. Za sada je takva situacija, nadam se da će tako i da ostane. I za kraj moram da vas pitam nešto. Nedavno bi bio general Stupar povodom konkursa za specijalne jedinice Vojske Srbije i odziv je premašio očekivanja. Kako vi sad to komentarišete, s obzirom na to da smo rekli da fali motivacije mladim ljudima, mada naravno tu postoje razni krugovi, vidjet ćemo na kraju kako će to biti, negde oko 5000 njih. Pa šta mislite o toj akciji? Pa istinu da vam kažem, ja bih više volio da imam 5000 takvih momaka nego 50000 silom mobilisanih, ozbiljno vam kažem. I mislim da je to dobar potez, ali treba još raditi na tome da se stvore normalni i privlačni uslovi, da vojna uniforma bude privlačna za mlade ljude, da se konstantno doteruje, da se konstantno da bude privlačna, da plata bude pristojna, da unapređenja se dele zaslugama i postizanjem rezultata, a ne radnim stažom koliko se dugo bio tamo. Ja ne vidim ništa pogrešno da mladi poručnik ode u penziju sa činom poručnika. Ne moraju svi da budu pukovnici i generali kao što je bila praksa ovdje, pa smo imali jednu naopačke piramidu gdje ste imali najviše pukovnika i generala, pa onda nešto manje majora, pa a poručnika niste ni imali gotovo. Razumete? To je bila jedna nakarana struktura i ujena čast izuzetcima. Bilo je tu i pametnih, hrabrih ljudi. Ja imam puno prijatelja, pa i Stupara koja ste pomenuli, jer moj ratni drug. Mi smo i na ratištu bili zajedno. Ja imam jako pozitivno mišljenje o njemu, ono što sam vidio da šta je radio tamo i kako je radio i pod kojim okolnostima je radio. I dan danas mi smo veliki prijatelji. Ali taj sistem je bio truo. Taj sistem, možda mnogi ljudi to ne razumeju, ali nisu imali prilike da vide neki drugi sistem. Ali ja sam živeo drugi sistem i mogu da ga uporedim. Tako da ja sam zato da mi trebamo sa zapada uzmemo sve ono što je dobro, ali to je malo kontra kod nas. Mi vrlo lako prihvatimo ono što je loše. Ili ono što... više toga što je loše. Možda je i to, da. Ako želimo mir, moramo se spremati za rat. I nisam taj. Verujte, ja se nadam da ako mi uspemo da ostanemo van ovog trećeg svjetskog rata, možda jednom izađemo i kao pobednici. Možda. Hajde, sad završimo sa tom rečenicom, to mi se dopada. Hvala što ste bili moji gosti i da se viđamo češće. Prošle je 2 godine kako niste bili ovdje. Nadam se da sad će biti i više povoda da pričamo, pa i ta vaša lična priča kada doživi epilog da malo i o tome porazgovar. Ili je proslavimo slobodu Jovana Cvetića, ali tako nešto. Apsolutno. Hvala vam puno, Hvala Tina. Hvala i vama. Vidimo se. Prijetno. Poštovani gledalci, prijatno večer.